generalno nekom komšini na spačku. Ovo je bak sudu, da znaš. I ovo sve do sad. Idem da legnem, do sutra se ne budim. Eto. Stole, jesi popravio bravu na nastavničkom WC-u? Nisam. Sad ću. Jutro. Ne možete tu da parkirate, zabranila je direktorka. Znam, znam. Promeni mi, molim te, filter za vazduh. Eto ga na zadnjem sedištu. Ništa, umoran sam. Dobro jutro, Stole. Rekao sam dobro. Niste. I operi ga iznutra i odosta. Hoće da ti ga i prefarbam i gume da promenim. Za 5000. Tipso. Pa leži na milioni, sigurno. Ma šta vam pada na pamet, odakle njemu? Kako država kola, cijeloj školi i polovnikom šilu. Dobro jutro. Dobro jutro, Kevo. Kad završiš, skoči kod privatnika po burek i jogurt. Ja ću to pati. Ma šta vam pada na pamet, moj red, za Boga. Onda prazan. Pa nemojte, ljudi, na... Neće direktorka, nemoj... Ma rano je, neće ona još. Zameniče, jeste čuli šta nastavnik Đorđe kaže za našu direktorku? Šta kaže? Šta je opet smislio? Da je Hitler za nju Kosovka, devojka. Ma, jako duhovica, da. Bogdane, ne zaboravi, danas je plata. Danas? Pa da, 31. dan. A šta je s vama? Nešto ste tužni. Ja? Ne, nije mi dobro. Problemi. O, to si ti. Da. Evo, idi postaj kod Vuksana i Bosi, raspremi onaj svinjac što su napravili. Ako ih direktorka vidi, vi će svašta. Koleginice, znate kako vas zovu deca? Hijena. Ozbiljno, to sam juče čuo. Kaže jedan mali, dala mi je hijena keca. Rekao, ko je hijena? Kaže, nastavnica engleskog jezika. Sram te, bilo kako smeš od svoje nastavnice, tako govori. Izgradio sam ga, časta reč. Znate li kolega kako vas zovu? Ne, a baš me zanima. Viski. Ovo, džoka, viski.
Kad se otreznite, razmislite zašto. Ide! Kolega Viski, bojim se da vam je metod udvaranja krajnje pogrešan. Gluposti. Kako prosvete radnike da zovu Viski? Ljuta, brlja, vinjak, to je za nas. E, nemoj. Vozi ga na servis, lupa nešto napred. A gde mu lupa drugo? Ma otkud znam, negde levo napred. Teka pregledaju sve. Opet praviš parkiralište od dvorišta, jel? Samo da mu promenim filter i... Ništa ja ne znam, imaš sva kola da izbaciš iz dvorišta, razumeš? Stoj! Pozdrav! Dobro jutro, kraljice direktor! Dobro jutro i srećan radni dan, drugarice direktor. Šiljo, 100 puta sam ti rekla da ovo nije vojska, već škola, pa utuvi to već jednom u tu svoju glavu. Šta je, bre, ovo? Keo, pa što su zaključili nastavnički klozet? Naredila direktorka. Kako, bre, naredila? Jeste, Miloje, radi kod nas, jeste. Predaje engleski, da. Svašta. Nisam imala pojma. A? Pa da sam znala, mi bismo najpre ovde u našem dvorištu to počistili. Molim? I šta piše? Au. Da. Da. Dobro, dobro, pošalji ga. Neka dođe pravo kod mene. Da, da. Ajde. Pozdravi Macu. Ja. Ajde. Zdravo, Miloje. Zdravo. Zovi Kevu. Odmah, drugarice direktor. Kevo! Kevo! Ovo nije stadion, ovo je škola, šmizlo jedna. Šta se dereš? Izvinite, drugarice direktor. A šta se ti smeješ, ha? Ja? Nisam se smeo. Jesi, jesi, jesi. Aj, tako matora, tako blesan. Ko zna gde ima čas ona uspijuša? Ko? Goca. Evo, sad ću da vidim. Molim te, Kevo, idi u apoteku, kupi mi jedan fosfalugel. Ono veliko pakovanje, znaš. Goca ima u engleskom kabinetu. Ste. Dobro. Pa kako se to stoji? Pa vam klupe se stoji. Tako, brate. Šta ste radili danas? Diktat. Diktat. Ajde, molim te, izađimo. Predraže, wash your hands. Goco, šta ti je to trebalo? Ja sam od ove škole napravila ono što ona jeste. I samo ja mogu da je uništim. I niko nema prava da ruši ugled i renome onoga u što sam ja uložila ceo svoj život. Niko sem mene, razumeš? Ne razumem, šta se praviš luda? Natovarit ćeš nam navrat ceo nadzorni organ. Nisam. Šta nisi? Ko je napisao prijavu? Ja? Ajde, vrti guzu jedan. Beži natrag na čas. Ja,
dva, tri, četiri, jedan, dva, tri, četiri, složno, dva, tri, četiri, jedan, dva, tri, četiri, ispravi lak, to je tri, četiri, jedan, dva, tri, četiri, vrlo dobro, tri, četiri, snađi se, dva, tri, četiri, jedan, dva, tri, četiri, ispravi telo, tri, četiri, gubiš ritam, tri, četiri, Suzana, gubiš ritam. Dva, tri, četiri, stop! Rano ste počeli o tome da mislite. Rano. Jedan, dva, tri, četiri, jedan, dva, tri, četiri. Sedite, sedite. Hvala. Napisala, prijavila i... A šta je rekao Miloje? Da ispitam stvar. Hvala, Kevo. Pozovi Bogdana. Ubi me čir na ovom vremenu. Morate znati da je zamenik jedan pošten čovjek, dugogodišnji pedagog, radnik sa golemim iskustvom, jeli? I uopšte, brate, mislim, cela stvar miriši na nešto prljavo i nepošteno, jeli? Pa znate šta? Za mene postoji samo prijava nastavnice engleskog jezika o zloupotrebi službenog položaja. E sad na meni je da ispitam tačnost ili netačnost toga. Ja se u ostalo ne razumem, izvinite. Kevo, dođi posle ovamo da ti kažem nešto. Biće svašta, biće svašta. Znate li vi da ovo Kevina zadnja plata? A kako to? Lepo. Sutra ide u penziju. Na to smo sasvim zaboravili. Da. Mladića je poslao Miloje. Miloje? Kako je Miloje? Dobro je, dobro. Dobro je. To je sila. To je sila je Miloje. Ja se sjećam da smo jednom bili na nekom sastanku. Da li je to bilo... u Aranđelovcu ili... Dobro, mislim, to sad nije važno. Ne, to je bilo na Zlatiboru. Da, na Zlatiboru. Pa šta je on radio, ljudi? To je neverovatno. Toliko je zabavljao ljude. A što divno peva, to je... Uopšte, mislim, jako... Jako zanimljiv čovjek. To je vrlo, vrlo zanimljiv. Budite ljubazni i recite nam kakvi su vaši odnosi sa nastavnicom engleskog jezika. Molim. Šta kako su moji... Vaši odnosi sa nastavnicom engleskog jezika, Gordanom Lukić, šta imate da kažete o tome? Kakvim bolje, ja nemam nikakve odnose sa njom. Zove mi Koleta i Siza odmah kad račun. Drugarice direktor, imam problem sa Kevom. Pa ne mogu ja sve sam da rešavam. Kevo, znaš li neko ko bi radio? Šta? Pa isto to što i ti. Dobar dan, druga Koleta, molim vas. Pričekajte momenat. Brzo skoči po direktor pa imamo druga Koleta na vezi. Ajde. Imate Koleta na liniji. Alo? Alo? Prekinula se veza. Kako prekinula? Zovi ponovo. Keva nam ode sutra u penziju. Koga ćemo gosti njega? Alo, sad si se toga setio. Lepo ste mi vi društvo. Angažuj drugog radnika. Alo, druga zna. Koleta, molim. Ne možemo bez konkursa. Imate direktor. A zbog stabilizacije nemamo prava da isplaćemo honorar. Snađi se nekako, zašto imaš glavu? Pa kao kad su mi vezane ruke? Ne deri se, matora drtino, da ti ovo ne bi bilo posljednje dranje u životu. Alo? Dana 26.4.1980.
Prestreo me je na hodniku i na direktan način mi rekao da će upotrebiti sva raspoloživa sredstva, sav svoj autoritet da me, ako ne pristanem da mu budem ljubavnica, uništi. Mogao je tako otvoreno da me ucenjuje jer u blizini nije bilo nikoga ko bi mogao da bude svedok. Uplašena pretnjama, naročito rečima letećeš iz škole kao kufer, nisam imala kud i pristala sam. Šta vam je? Kod vas treba da stigne neki naš zahtev za kupovinu desona. Jeste. Vidi, Kole, neko će, sigurna sam, pokušati da prebaci naš fond za amortizaciju, da. Pa nemamo mi ni iz daleka te pare, mi smo škola, čoveče, znaš kolika je to površina. Da. Ma ko je mogao da pretpostavi da će to da počne se cepa mjesec i pol nakon tehničkog prijema? Da. Vidi, šta radiš večeras? Ha? Imamo malu proslavu, da, zakusku. Yes. Evo, bilo bi jako ove. Zgodno da dođeš. A? Ma ide nam jedna... Izvini, ide nam jedna radnica u penziju. Da. Evo, evo. Mm-hmm. Ništa, ovako jedno oproštajno veče. Povedi cucu, Kole. Imam modnu reviju. Pa dobro, onda dođi ti sam, brate. Hajde, hajde, zdravo, zdravo. Šmizlo, jedna sam ti rekla da se ne bernjaš po hodnicima. Viš da razgovaram? Pa Bogdanu pozlilo. Šta? Treba da mu se odkopča košulja. Samo polako, čekajte. Vazduh. Ajde, poli ga. Aman, ne njega, Bogdana. Drži nešto u ruci. Pod jezik, pod jezik. Molim? Ma pilulu pod jezik. Ma, ne može. Prsti su mu grču. Dinara bez odobrenja zbora radnih ljudi. Vuksane, posljednji put ti kažem da ne povisuješ ton. Molim, te ja tako govorim. Onda sazovi zbor za vreme velikog odmora. Ako smo mogli svakoj šuši koja je prošetala guzicu kroz ovu školu da priredimo proslavu i da delimo zlatne satove, onda valjda možemo i ženi koja je pola svoga veka ovdje provela čisteći naša govna da priredimo malo radosti, jel tako? Ja nemam ništa protiv. Nemaš, jel? Zakinuo bi ti Vuksane i rođenoj majici, a ne Kevi. Šta je? Ja sam došla da vas pitam šta ćemo zaplati Smilje na bolovanje. Au, velika li je mudrost podeliti koverte. Otpašće ti ruka ako zameniš bolesnu koleginicu. Ajde! Joj. A vi? Pa mora malo da se osuši. Nisam htjela da odlučim sama, da ne bi posle u školi i van nje kružile priče kako ja o svemu sama odlučujem i kako od ove škole želim da podignem sebi spomenik. Ja prosto to ne verujem. Priča se to priča i to iz izvora koje svi vrlo dobro poznajemo. Dobro, ima li ko šta da doda? Niko? E, čekajte, čekajte. Da se glasa za predlog. Ma svi smo za, ajmo poglasiti. Ej, ti si mi neki samoupravljač, Đorđe. Ko je dakle da se večeras održi mala svečanost u povodu odlaska u penziju našeg dugogodišnjeg radnika Tanko Savić Đukić Keve i da se tom prilikom preda poklon naše radne organizacije. Protiv nema niko, uzdržanih nema, zapisnik prihvaćen je jednoglasno. Đorđe, dođe ovdje, molim. Vuksane, treba da preispitaš poizdanje Kevu, šta bi joj trebalo. Da ne kupimo, brate, neke gluposti koje će posle da baci, tako? A do koje sume da idemo?
Pa jedno 700-800 hiljada, tako. Molim? Pa odakle nam? Kako odakle nam? A možemo da razbacujemo pare na koje kakve proslave, te futbaleri, te matematička olimpijada, te ne znam šta, kad treba da pomognemo sirotinji, onda stiskamo pare. Futbalere je platila crvena zelja. Šuti, molim te, sram te bilo. A vas dvojice da pripremite nešto kratko ili ne? Za večeras? Ne, nego za do godine. Pa imate nešto gotovo, samo da bude prigodno za Kevu, brate. Pa posljednje smo imali ono za fuzbaleri, ne znam. Eto, prepravite to. Izmislite nešto i onako prodajete zjale po ceo dan. Ode i ti sam. Budite ljubazne vaše imena. Molim? Šta? Vaše imena i funkcije radne. Hoćete mi reći svoje ime? Kaži. Stojanović Dobrila, servirka. Stojanović, ja? Dobrila, da. Vi? Ja sam Ljiljana Grbić, isto također servirka. Na osnovu člana 316 zakona o vaspitanju i obrazovanju, dozvolite mi da uzmem vaš iskaz. Zašto iskaz? Radi se o prisiljavanju nastavnice engleskog jezika na ljubavni, na intimni odnos. Ne znamo mi ništa. Nemamo pojma. Pa dobro, verovatno ste nešto čule, rekao vam je neko nešto. Nismo čule ništa, pitajte vi njega najbolje. I još. Nisam ništa rekla, šta? Drugarice Stojanović, molim vas, nemojte da... On bi nas da je mogao... Ljiljo? Molim? Kažem da bi sve nas da je mogao... Dobro, nije važno. Čekajte, šta ste rekli, ne čujem? Jeste, pa stvarno ne znam ništa. Ne. Stvarno, mi radimo svoj posao. Nemamo pojma šta se događa. Dobro, hvala. Pusti, Boga. Izvinite, Gordana Lukić engleski predaje. Gde mogu da je nađem? Ja ne znam. U kabinetu sigurno. Da prođem. Gde je to, nas prati? Ne znam, verujte. Sedite, sedite. Koleginice, molim vas, budite ljubazni, izađite minutu. Ja? Da, vi. Sanja. One, two. Wash, wash, wash your hands, look so very neat. Jeste vi ovo napisali? Dobro. Vi ćete sada mi ispričate kako je došlo do zloupotrebe službenog položaja od strane druga zamjenika. Mislim, ispričat ćete mi sve što bi moglo... Ja o tome uopšte ne želim da razgovaram. Pogotovo ne ovdje. Ja verovatno nisam bio dovoljno jasan. Pazite, drug zamenik negira vaš odnos. Ne interesuje. Ja sve što sam imala, ja sam tu napisala. Molim vas da me više ne uznemira. Čekajte, mi jedino uz vašu saradnju možemo da... Fizički napor koji sada ulažete investicija u ono što vas čeka u životu. 14, 15, da kada dođe iskušenja, 16,
ostanete uspravni 17 i spremno dočekate svaki udarac 18 kao pravi muškarci 19, a ne kao neke babe 19,5, nego i da uzvratite ako treba 19,34 kao pravi ljudi 20. Dobro je, ustani. Ajde, ustani, opusti se tako, diši, diši, tako je, diši duboko, nemoj neko mi ne diše. E, sad... Sad jahanje. Pa ne možda. Čuti tamo, nisam tražio advokata, čuti tamo. Ajde, počinji jahanje, ajde, start. Spremni, spremni. Do koša i nazad za 25 sekundi. Ko mi stigne kasnije ide ponovo, jasno? Dobar dan, Simić. Dobar dan. Na osnovu člana 325 zakona o vaspitanju i obrazovanju kojim je utvrđena obaveza vaspitno-obrazovnih organizacija da licima koja vrše nadzor nad zakonitošću njihovog rada dostavljaju obaveštenja i podatke. Budite ljubazni i recite mi sve što znate ili ste primetili, a u vezi održavanja intimnijih nekih veza između vaših kolega. Izvinite, ja ne znam o čemu govorite. Ne mogu pred decom. Sjaši, uzjaši, menjamo se! Samo mi recite, da li ste primetili da između, na primjer, nastavnice engleskog jezika i nekog vaše kolege ima nečeg? Koga? Nemojte za reč da me vatate, nisam ja mislio direktno ona, ne mora to da bude ona. Ja mislim, mladiću, da ste se vi na pogrešnu adresu obratili. Ja nisam cinkaroš. Pa nisam ja rekao da ste vi cinkaroš. Kapsite, radite šta hoćete, ali od mene nećete čuti ništa protiv mojih kolega. Ja nisam ko ona atrofirana lapača da širim glasine po školi. Koja? Pa zna se koja, nastavnica biologije. Nastavniče, možemo da pijemo malo vode? Ne može. Deco, ja sam uvek govorila da sve naučeno treba proveriti u praksi. Evo, ja ću vam sad kazati jedan primer. Pretprošle zime smo ja i moja čerka putovale sa paketom aranžmana u Rim. I, naravno, obilazili smo one ruševine i ona se odjedan put saplela, pala sa 4 metra visine, slomila ruku. I sad možete misliti, hitna pomoć, bolnica, ruka u gipsu, ja potpuno izbezumljena. Ne, oni hoće da je zadrže u bolnici, kaže, mora da snime glavu da vide da se nešto nije poremetilo. Ja da poludim, šta je, avion ide popodne. Ne, ne, oni kaže, hoće da je zadrže, da vide da on nešto nije... Ja nisam kupila ni jedne sandale, ništa. Ja, dobro, pođemo, jedva se nekako iščupamo i krenemo, dođemo do Beograda, stignemo na aerodrom, kad tamo carina. Sumnjaju da je gips zbog ruke. Oni mislili da nešto mi švercimo u gipsu. I tu se, 2 sata smo mi sa njima se natezali. Ovi iz grupe već svi otišli kući. Ne znam, Miloje, ne znam. Pre 1 sat je bio kod mene, da. Šta se još nije vratio? Slušaj, a šta radiš večeras? Imamo tako malu proslavu, pa bi bilo lepo da skokneš do nas. Molim? Da. Pa slušaj, kad stigneš, jel mi ćemo najprije imati priredbu, poslije ćemo malo da sednemo, da. Kako? Pa samo naši, Miloje, samo naši, da. Ajde, bilo bi mi drago da dođeš, dođi. Bravo, Miloje, bravo. Keva, neće ništa. Kako neće ništa? Ne želim ništa. Ma ne lupetaj, nisi sposoban da saznaš šta je ženi potrebno. Pa ljudi Boži, vi ništa ne možete ovde bez mene. Da mene ovde nema, vi bi pocrkali od gladi, jel? Čekaj, ne vredi ništa krupno da kupujemo kad žena stanuje sa sinom i s nama u jednoj sobici. Keva ima sin. Nisam imala pojma. Treba saznati gde radi. Nemam pojma, ne znam. Slušaj, odluči molim te koji ćemo boju da uzmemo za iti sobu. Ma saznaj, čoveče, žena ima to jedno jedino dete na ovome svetu, pa da ga mi ne pozovemo, pa našto bi to ličilo? A šta ćemo za posluženje? E, to treba da bude lepo. Dolazi nam Kole, a možda i Miloje. Pa znam, kako ćemo kad smo jednoglasno odlučili da ukinemo fond za reprezentaciju? Ne znam, srce, snađi se. Ne daješ svoje pare. Ne mogu. Ne mogu. Napolje. Najviše mrzim ljude koji uvek kažu ne mogu. Napolje. Jeli? Šta je sa onim malim od jutros? Ne znam, nisam ga videla. Pa da li ti uopšte išta znaš? Kozo. A je li tebi i Kole i Miloje dolaze istovremeno? Jeste i. I? Jao, ja zaboravila da oni ne govore da su u svađi. Koji sam ja kreten? Kako je bilo?
Jel vam bilo dosadno? A ne, ne, nije, nije. Nego možemo da nastavimo? Kako da ne? Mogu li ja da budem direktan? Samo izvolite, sve što je u moje moći je. Znate šta, mene interesuju odnosi među zaposlenima. Mm-hmm. Konkretno, muško-ženski. Jel ima mm-hmm. to kod vas? Kako da ne? Evo recimo moj primjer, jel? Šta vaš primjer? Što mi ništa niste čuli za mene. Ne, šta? Za mene i mog muža, vrede tehničko. A ne, ne, ne to, nego... Morate da ga upoznate. Divan čovjek, divan. Ne, vrlo radim. Znate šta, kad njega čovjek upozna, onda tek shvati šta može čovjek sve da postigne sa sobom. Da. Idemo u kabine da ga iznenadimo. Idemo, idemo. Ja ne bih... Ne, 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 idemo. On je bio stolar kad smo se upoznali, običan radnik. Ja ostanem u drugom stanju i mi rešimo da se uzmemo. Od tog trenutka on tako počeo da radi na sebi. Završio je pedagošku, bio je najstariji u klasi, ali ništa njega nije bilo sramota. On počeo da radi, da uči, da se obrazuje. Ma knjigu iz ruku ne ispušta. Ma ne samo da me sustigo, nego me prestigo. Zdravo, Gordane. Direktorka je naredila da niko sem nje i mene ne upotrebljava ovaj toalet. Zbog ključa, kaže, zaključava se. Ti slobodno peri ruke. Sačekaj. Gordana, molim te, moram nešto te pita. Skloni se da prođe. Danas ja ne mogu ništa da kažem, a da me on ne poklopi. Vidjet ćete, ta pamet i ta inteligencija, vidjet ćete. Radite samo gde. Radite mi samo. Savo. Savo, ovo je mladi kolega, drug, došao je da se upozna sa odnosima u našoj školi. Simić. Bio je kod mene na času, pa sam ga ja dovela ovamo da vidi šta vi radite ovde. Šta radimo, radimo. Vidite, što god kažem, poklopim. Čudo čovjek. Rendišemo, koblujemo, tutkališemo, pucamo ekstra, eto što radimo. Dobro, ako, ako, evo, ja, baš lepo sve. A šta je ovo? Ovo je biblioteka, a? Ovo. Jeste pri svesti kako je biblioteka? Police za tuši u kujini. Pričaš gluposti, ali? Dobro, samo pa nisam znala. Vidite, reč ne da mu se kaže. Ja sam pričala drugo o tvom životnom putu. Kako si postao nastavnik, kako si radi, kako si se izgrađivao. Usrećio sam se. Do sad sam na rende mogao volovo da zaradim, umjesto što se zezam ovde s ovima. Dobro, nemoj sad pred... Pa nemoj! Ličnost. Je li to tutkalisanje? Kao se nije osušilo. Šta se nije osušilo? Ponovo se. Ležišta da se isturpijaju i da se udare gvozdena ojačanja. Razumem? Da ne bi neko vrat skrao. Jo, mene deca čekaju. Idem na čas. Ajde. Direktorkinu limuzinu. I iskoči mi jedna budala i pravu prednji trap. Blatovran skroz otišao. A branik? Branik, evo, evo ovako. Evo došle posle ga ovde, dve ulice dalje.
Ona kad bi ga vidjela, slog bi je trefio. Dama Keva, povremeno skuva kafu za sitniš. Pa da budem otvoren. Potpuno, molim vas. Znate, što se tiče ljubavnih odnosa, ovo je nemoguća sredina. Kakvi su to ljudi, kakva je to sredina? Primitivizam. To i mula kad proleti, to mora da bude primećeno. Najvažnije je ko je s kim, ko je koga video, ko je za koga čuo. Palanka, zavis, zloba. A šta je uzrok tim ogovaranjima? Elem, znate, naša škola je još uvijek građanski koncipirana. Da? Tu se građanske norme uveličavaju na kvadrat, a svaka potreba za slobodom osuđuje kao moralni prestup. Čekajte, ja sam vama postavio konkretno pitanje i molim vas da mi konkretno odgovorite. Elem, morate znati, znate, da se zabrane posebno odnose na nastavnike. Znate, nad svakim od nas lebdi pretnja greške, koje ćemo doći u opasnost da kročimo u vatar zabranjenog. A šta je ljubav? Ljubav to je sloboda. Ona ne podnosi zabrane, ona ruši tamo, ona prkosi. Molim vas, druže nastavniče, jel možete vi meni direktno da kažete koga najviše ogovaraju i zašto? Vi ste konkretno. Da. Koga? Da. Mene. Znate kako me zovu? Emanuel. A zašto? Zato što činim greške. Zato što nisam kao oni. Zato što sam ja umetnik, a ne frustrirana kukavica. To ih dovodi u sumnju. A sumnja je dovoljna da bi prišao ovakav jedan besmisleni nadim. Ja, Emanuel. Ećiš, Kjel? Kući. Kako kući? U čemu ćeš na proslavu? Pa ne možeš tako. Otvori to! Buksane, odi! Dođi, evo. Šta? Jel da ne može ovakva na proslavu? Vidi na što liči. Što Štefali? Svašta, vidi kakva je kosa, vidi u čemu. Pa jes malo neko. Šti mene zato zvala? Pa da. Ma, pusti. Sve krvo. Imaš ti nešto ovako preko da obučeš? Nemam. Ha? Šta ćeš ti tu? Šta ti to na glavi? Pa, ništa, udario sam se. O, svašta. Slušaj, prvo moramo da zrabavimo nešto za oblačenje. Drugo, moraš da urediš tu kosurdaču. E, čekaj me tu i nemoj da mrdaš, jesi čula? Sedi tu. Pogledajte. Gde ste kupili? U rovnoj kući. A vidite, kupila sam i šminku. Jao, što je šminka? Pa to neće biti Keva, to će biti Miss Universum. Čuti, Ćorđe. Da, šta ćete vi dogućate? Ja nemam ništa. Je li neko video Stoleta? Nismo, drugarice, direktor. Pa gde je ta Somina? A ako ga vidim, reći ću mu da ste ga tražili. Koleginice, nešto ste očajili, brine vas nešto. Znate šta, što vi to ne stavite na papir, pisanje mi tako ide od ruke. Okani me se, idiote pijani. Izrazi, izrazi. Kristina, polazi s mesta. Evo me, Savice. Ćorđe, Ćorđe. Pa mi moramo da pripremimo priredbu. Pa idi radi, šta? Idi radi.
više ni o haljinama, ni o kosmetici. A šta je ovo? Nakit? Ma, bižuterija, vidite. 14.000. Žao. Nemo. Pa dobro, ljudi, gde je ta budala? Ne znam. Slušaj, kako ćemo ovo? Doviđenja, do večera, drugarice direktora. Kako da pravimo ovo? Nemo. Nemam pojma, direktor, kao dobro. A gde ste vi do sad? Drug Mile vas je tražio nekoliko puta. Mene? Zašto? Ne znam, direktorka je razgovarala s njim. Vi ste još tu? Jesam. I ostajem dok ne završi. Zašto si ostavio kola na servisu kad nisu mogli danas da ih završe? Šta ja znam, majstor kaže da ostanu. Šta znaš, zašto imaš glavu nego da misliš? Moram još na 200 mesta i još moram da stignem kući da se presvučem. Pa ja vam lepo kažem, uzmite moja kola, evo. Koja? Evo, izvoli. Ovo? Pa to. Ja ću. Gde je ovde prva? Tako, odmah i druge. Evo vidite ovo, ovo. Nisam udarila. Ne, nije ništa. Ma kako ništa, nije ništa kad sam udarila? Ništa, a? Samo vozite, nema veze. Šetate. Da, pa, zašto pitate? Pa mislim, ovako, nemate neka posla, ne radite ništa. Ne, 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 šta, zašto vas interesuje, hteli ste nešto da mi kažete? Pa jezdan samo, ne znam da li... Ne, ne, recite pa... slobodno, ja vam stojim na raspolaganju, nema problema. Imam tu iza ćoška jedna kola da se preguraju, pa kad već ne radite ništa, ako bi hteli da mi pomogne. Evo, za 5 minuta ćemo, ajde, molim vas, ajde. Za 5 minuta. A kako ste? Dobro je, dobro. Evo tu, tu su. Je daleko? Ma ne. Još malo ovde nešto. Bro. E, a sad šminka. Dunja, nemoj da mi mečeš to. Čuti, ništa te nisam pitala. Zažmuri. Navikle ste, bre, ko strašila da idete. Rintaš. Po ceo dan, što po kući, što po školi. Jel tako? Na sebe i ne misliš? Kad si se poslednji put videla u gledalo, a? Dunja, šta je to večera? Ma čuti dok ti mažem usta. Otvori usta. Izvolite kafu. Mi kuvali za nas postale, ali slađa. No, vrlo ste ljubazni, hvala. Ste cigaretu? Ne, hvala, ne pušim. Ni sa kafom? Dobro se, posle. Hvala. Ne bi ja mogla kafu bez cigarete da me neko ubi. O, divno je ovde kod vas, kao da nije škola, baš je lepo. Mnogo je lepo. Da je lepo, ne biste vi njuškali okolo. Da smo mi neki ovde, ne znam, ste vi završili vaš posao? Jesam, jesam. I šta kaže goca? Sve. Sve rekla. Šta? Sve rekla, majke Dizo. Pa ne bi ona, nego oni joj prisiljeni. Ma idi, bre, ko može da te prisili ako ti nećeš? Može. Ma nemoj, mene nije prisilio, mene je namamio. Ma nemoj da pričaš, bre, Ljiljo, kako može da te namamio može, ako ti nećeš? Može, i ko zna šta je radio jadnoj goci.
Goci! Ma šta bre, Ljiljo, pričaš, ne smo svi gledali kako se ovako šunja, bre, ovako se šunja. Ne, bre, ide do sale, gleda da neko ne vidi. Šunja se, žena ide, žena tako ide. Ma šta ide, tako šunjala se do sale, bre. Volela bi ja tebe, znaš, da vidim da te namami tamo u salu, to bi volela, znaš, da mu odeš. Otko ti znaš da ja nisam bila u sali? Ti si bila? Pa bila sam. Ja što lažem, što ona laže? Ona laže čisto. Kako bre lažem? Pa bila sam gore u sali. Stvarno sam bila. Da li se penjo ili nije? Evo, samo to mi kaži. Znaš što, na one merdevi, ne? Pusti! Da li se penjo ili se nije penjo? Ma kako se bre, jesmo se, bo! Kako se nije penjo? Sve se penjo i viko ovako... Znam ja za tu salu, znam. To mu izgleda glavno mjesto, jel? Ne, boj, ne znam. Dalje nas špionirali, naš hor će vam otkrivati ceo repertoar. Jel znate? Tražim druga zamjenika direktora, jer on nije bio ovdje, nije? Nije. Emanuela mi kaže, te raspitujete o ljubavnom životu u našem hramu znanja. Pa pričali smo nešto malo, a šta vi znate za prijavu, znate? Da, da, da. Dobro je što ste došli. Da vidite ovo naše muzičko, baletsko, poetsko delo nazvano Oda Kevi. Ćira je sve to sam smislio, ja sam malo asistirao. Ćiro, drug bi u ime kontrolnih organa koje zastupa hteo da vidi tvoje delo. Deco! Dete, daj tu stolicu ovo. Ne, ne, hvala, ja nemam vremena. Evo, izvolite, stolicu, sedite. Moram da idem, verujte, nema. Ni govora, ni govora, vi ste biti naša prva publika i provera tematskoj idejne ispravnosti cele koncepcije. Evo, sad ću ja. Nisu baš najbolje uvježbali. Rok je bio užasno kratak. A drugi organ shvata. Samo ti počni. Pa da počne. Da, da. Tri, četiri. Za dan žena sam se rečio. Higijenski optimizam. Tuga je bila zbog nehigijene. Inače, scena je preuzeta iz priredbe za fudbalere. Samo što je pokret nogom, da, da, koji je tamo bio simbol pobjedonosnog gola, ovdje je zamenjen pokretima čišćenja. Uh-huh. Lepo i praktično. Keva, sve ove godine zvali smo te jednostavno, Keva. Ovo je moj skromni prilog iz literarne sekcije. A vi vodite literarnu sekciju? Keva nas ti ne zna ime. Da. Ali osjeća duboko u sebi tvoju neizmjernu brigu za naše zdravlje,
da živimo i radimo u čistoći, da nam se učionice i hodnici kroz koje razdragano trčimo blistaju kao površina jezera obasjena mesečinom. Originalan rad, inače specijalno pisan za ovu priliku. Bez tebe naše detinjstvo ne bi bilo ovako radosno. Nad našim igrebama bi lebdela opasnost zaraze. Ne bismo kroz čista okna nasmeno gledali u prve vesnike proleća. Niko je nije pomogao. Samo je to smislio. Hvala ti, Kevo, za sve zore koje si provela čisteći. Hvala ti za sve žuljeve na rukama. Hvala ti što si razumela nestašluke naše mladosti. Hvala ti, Kevo. Kevo, la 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 la. Ne sviđa vam se. Ne, ne, ne. Lepo je, sviđa mi se. Pa nemate pravilnike u higijensko-tehničkoj zaštiti? Nismo obavezni da tu imamo. Time ništa nećete dobiti. Mene nećete primorati da govorim. Samo gubite vreme. Ne gubim ja vreme. Ja ne mrdam odavde dok se stvari ne izvedu na čistac. Dobro, onda sedite. Tačno je. Tačno. Sir Gordana i ja volimo već 5 godina. Hteli smo da se razvedemo, ali nismo smeli zbog skandala. A šta, ona je udata, jel? Da. Ja imam 2 dece, ona nema. A vaša žena? Moja žena zna. A njen muž, ne znam da li zna. Drugarica Lukić tvrdi da ste vi zloupotrebili svoj položaj da biste je prisilili. Ali... Čoveče, svi znaju da se mi volimo. Evo, pitajte bilo kog učenika. Kako god sam pitao od vaših kolega, niko ništa neće da kaže, svi ćute. Ne, ona je to učinila da mi se osveti. Pa zašto? Zato što sam je ostavio, zato što me još voli. Očajna je, eto zašto. Polako samo. Ona vas voli. Pa volim. Vi nju volite. Pa volim je kao... Kao Boga je volim. Pa dobro, čekajte, zašto ste onda vi nju ostavili ako je volite? Svi se volite, ona vas voli, vi nju volite, a vi nju ostavljate. Zašto? Zato što sam... saznao. Šta? Uhvatio sam je. Gde ste uhvatili? Čekajte, ja ću. Pa pustite. Zameniče, pustite, ja ću. Pa pusti ruku! Pa zameniče, pusti ruku! Ili vi na priredbu. Bravo, šta ti je to? Pa malo sam se udario. Ko te pita za to u ruci? A krilo za Fiću. Za Fiću? Za Volvo najmanje, tako nešto za priču. Dobro, ajdemo, Savo, zakasnit ćemo. Zakasnit ćemo, varaju čoveka. Ćemo uzmu pare, ko šta prema. Dobro, pa pusti ti sad njega, Savo, šta sad? Ajde, zakasnit ćemo na priredbu. Kakva priredba? Baš me briga za priredbu. Propadne priredba, da znaš. Pa ne moramo mi ni da idemo, Savo, ja nisam pa ni... Ja ne moram, ja me sine... Priredba mi se ne uklapa u opis dobro, radnog mesta. Dobro, rekao sam ti dosta jedan puta. Reći, mestre, izvinite, gde je to? Ko je? Pa neka priredba, javiše mi tu.
fabrici. A to vam je, evo, glavni ulaz ovde, levo. E, hvala. Izvolite. Hvala. Gordane, Gordane, molim te. Kole, moraš da ostaneš na zakuski, molim. Ne mogu, stvarno žurim. Hajde, počinjemo. Nema keve. A gde? Bravo. Bravo. Jesi video tehniku koju smo nabavili? A snimaju? Za Beogradsku hroniku? Ma ne, to je naša interna televizija. Imamo dokumentaciju svih važnijih događaja. Lepo, odlično, da. Spremni smo. Dobro večer, druže Kole. Dobro večer. Počinjemo. Lukić. Izvinite što vas uznemiravam.
Gordana, nemojte da ste malodušni, ja vam sve verujem. Ubeđen sam da je prijava na mestu. Pa svako bi uradio to isto. Ja sam sve ispitao, zamjenik je jedan opasan i bolestan čovjek. Verujte, niste vi jedina žrtva. Ne dodirujte. U trenutku kad nas obuzima tuga što nas napušta vredan radnik, mi treba da smo srećni što su generacije nastavnika i učenika kroz svih ovih 35 godina imali u Kevi uzor vrednog, sposobnog i dragog saradnika koji je svojim ljudskim osobinama ostavio i itekakvog traga u ovoj našoj ustanovi. Maestro Savo, živo sine. Danas je naš kolektiv odlučio da se Kevi oduži na jedan skroman način. Drago mi je što je i drug Kole ovdje prisutan. On je naš dugogodišnji saradnik i on je nemalo puta podržao napore naše škole da se modernizuje. Pa bih zamolila druga Koleta da preda ovaj skromni poklon. Polako, Savo, kuci zapeo. Pita nešto? Ne. Ovo je ček na 7.500 novih dinara. Stvarno, nemojte, ljudi, mnogo je. Ma ni govora. To je suma u visini njene dve posljednje plate. Šta ima novo kod vas, drugarice Bos? Pa ništa, sve po starom. Izvolite, mnogo se lepi. Ora, ora, ora je. Garice, direktor. Molim, ne znam da li je zgodno, s obzirom na prisustvo druga Koleta, u kabinetu imamo gramofon i ploču. To odlično da ne znam. Ma nemojte, ljudi, da se derete, probiste uši. Izvini, šta si tu? Pa to je od moje mame čeka. Ovo je tvoje i nikom ne daje.
Shvatio sam te! Tu je. Video sam kad je ušla. Da li još uvek negirate da ste zloupotrebili vaš službeni položaj? Ja? Da metodom zastrašivanja dovodite u ovu salu mnoge članice vaše kolektiva. I ja? Da, vi! Ja! Ja, a? Ja, sino, ja, a? Jer ja, da, a? Kaži, gde je? Gde je onaj? Gde je vednik? Gde je vednik, a? Gde je? Gde je? Gde je? Gde je? Vedniče, odi, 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 odi. Vednik. Vaš otpor je besmislen. Ja vas shvatam, vi ste bolesni, vama treba pomoći. Ajde, Tarzan, ne silazi. A da vam ja samo kažem jednu stvar. Nastavnica biologije Hristina već 10 godina vodi decu na Đerdar, jer joj ovi iz autobuskog preduzeća daju procenat od svake ekskurzije. Pa decu umesto da razgledaju domovinu, razgledaju samo Đerdar. I ništa više, kao da nema drugo adekvatno mesto za ekskurziju. Vode. Brzo vode. Vode! Ma nema potrebe. To on uvek tako izvodi. Čim se nađe u nebranom grožđu, on počne da glumi smrt. Kurvo. Mlađi da me bira nego ti, matora drtina. Šalim se, čekaj. Šta je bilo, nešto se desilo? Plešeš. Šeti, bre. Šeti, bre, kažeš. Šta hoće ovaj? Nešto izgubio. Ili to vaše? Pa onda ostavite. Nikome ne daj. Milo je!
ipak si došao. Tako sam srećna. Stigao sam. Već sam mislila da nećeš doći. Možda bi bolje bilo da nisam. Ti tvrdiš da sam ja benigni tip, ja sam u stvari maligni. Došao sam malo da vas mučim. Je li tako? Nećete vi nama ništa. Vi ste dobri. O meni se svašta govori po ovim školama, ali da sam dobar, to još nisam čuo. Je li odlično? Ajde, nastavite, nastavite. Neću ja da vam prekidam veselje. Lepo ste to spremili, nema šta. Kod vas se bar nikad nije štedilo na čoveku. Je li tako, tetka? To je naša spremačica. Otišla je danas u penziju. A to je Keva, jel da? Lepo, lepo. Ti si se jedina izvukla. Šta je, što ste se ukipili ispode da sam vam ja pokvario veče? Čiro, dajte malo muzike za ples. Dobroveče, druže Miloje. Otkud ovo je ovdje? Pa ja ne znam, nije odjutro se odlazio. Druže Miloje, skloni mi se sa očiju. Sone, obrati se njemu. Ja neću ni prstom obrdem. Nemojte rukom. S vama ne razgovaram. Ma šta Bogdan? Hoće da se samo ubije. Eno ga. Eto. Bogdane! A koja je to prostorija tu? Nastavnički klozet. A? Hitno! Te, tamo. Šta je bilo? Sam gotovo! Je pao! Gotovo! Samo da ne padne na glavu. Mora, nije važno to na glavu. Važno da ona ne povredi unutrašnji organ. Ako padne na glavu, da je gotovo. Nije istina. Ja sam čula da je najvažnije ako se povredi unutrašnji organ. Moja čerka je pala sa 4 metra visine, a nije pala na glavu i ništa nije bilo. Oni su mislili da je... I šta ste imali svoju glavu? Kad smo bili u Rimu tamo, kad su paketovan žman. Neveri ostavio ključ iznutra. Šta ću ja da... Roban! Bogdane! Da se ne prepadne. Čuvaj! Nemam zalet. Beži, beži, beži! Beži, beži! Gotovo je. Nije, otkud znate? Čulo bi se da je skočio. Pa sigurno. Treba zvati kocu. Bogdane, jesi tu? Zameniče, vi treba da živite. Ajde, kocu. Bogdane.
Bogdan. Ne čini to. Molim. Ništa, Ljubančićki. Bogdane, čini to zbog naše ljubavi. Dok smo bili u onoj stračari koja je bila sve pre nego škola, sve je bilo u redu. Sad kad imamo uslove kao niko, sad se ljudi napsili, namrzli, pobesnili. 10 godina sam obijala pragove da dođem do zgrade. Pola Jugoslavije sam prošla da nabavim cement. Od one bede koja je bila projektovana, uspela sam da iskukam i salu, i restoran, i bazen. Svi imaju kabinete. Svi da učila. Posljednja reč tehnike. Dok smo bili u onoj stračari, imali smo 250 učenika. Sad ovdje imamo 1800. Dovode nam delegacije jer smo škola za ogled. I sad sve ovo. Pa zašto? Kako ti se zove onaj nastavnik što je bio prvak uže Srbije u proseku ocjena? Onaj što je terao decu da uče i za vreme odmora? Nije više kod nas. Sve jedno, imaš ti i drugih. Jeli koliko imaš ove godine odličnih? 60%. 47. Pa da bom, je li ima neko da je bolji? Ne, što? Jesi ti to smatraš normalno? Zabila si glavu u pesak kao noj, pa guraš li, guraš. Šta je sad na redu? Hotel! Da niko ne ide kući, da sede tu, da uče, da ti stvaraju novi, još veći prosek. Je li tako? Decu kod kući i tako maze. I niko ih ne propitkuje. Kad ti je nastavnik prošetao sa detetom i popričao s njim posle predavanja, tek tako? Papiri, brojke, poeni, priznanja, pohvale. To tebe interesuje. Kaži ti meni, Miroslave, zašto sam ja tebe poslao ovamo? Poslali ste me da proverim. Nemaš ti šta da proveriš. Ja sam tu da proveravam. Kaži ti meni, šta sam ja tebi tačno rekao kad si ti polazio ovamo? Rekli ste mi da svratim do škole, da vidim... Da vidiš, a ne da proveriš. To je razlika, jel da? I šta sam ti još kazao? Rekli ste da se odmah vratim i... Da vam usput kupim karte za bioskop Jadran, 8:30. Tako je. A nisam ti rekao da se zadržavaš i da cunjaš ceo dan ljudima ovdje po školi? Niste, ali ja sam smatrao obzirom na navode... Smatrao? A ko si ti da smatraš? Nemoj, Milo je mlad čovjek. Prvi dan na poslu pa se ovako ponaša. Nije ništa uradio, verujte. Kako nije prekoračio ovlašćenje? Ali u najbolji namjeri, ja sam sve... Daj mi tu prijavu, Miroslave. Izvolite. Drugarica Lukić... vi ste Gordana, dođite, molim. Bogdan. Da li želite da pocepam ovu prijavu? Pocepajte.
Ajde, nastavite. Nastavite, što? Što se ženira? Slušaj, ti imaš nešto boračkog staža? Zašto pitaš? Imaš nagrade, jel? Da. Zbog penzije, mislio sam, invalidsku penziju možeš da dobiješ, ali sam mislio da bi... Samo jedan trenutak, osam. A šta pričaš, Miloje, pa ja još mogu da radim. Ne, to ne dolazi u obzir zbog saveta. Nego sam mislio kako bi bilo dodesimo da dobiješ nacionalnu penziju. U tome stvar, zumeš? Svrati ti sutra do mene pa ćemo da udesimo nešto. Ma neću ja u penziju, Miloje, ja hoću da radim, čoveče. Hoću da ti zatvorim školu. Hoćeš da vas najurim sve, da ti raspustim đake, da ti zaplombiram vrata, jel to hoćeš? Ostalom da ja radim samo svoj posao, zar bi se baktao oko tvoje penzije? Naročito posle onog što je na pedagoškom savetu rečeno o tvojoj školi. Zašto, bre, zašto? Da ne možemo kao ljudi to sve lepo da rešimo, da ne fali nikom glava. Kako hoćeš, ostalom ti samo odluči. Ali neću rok, samo tango, molim. Crni krov na kome stoji roda bela, na kome raste trava kudrava, moj krov u podnožju dugoga veka. Zašto ste mi kuću zauzeli? Zašto ste napali žekićima, ekserima, čepkama, bojama? Majstori, majstori, izlazite, pustite me da sam kuću uređujem. Ne čuju oni. Zakucavaju moje kosti, varvaju moju krvlju, iznose iz mog srca nameštaj stari nepodnošljivi majstori. Njih 30 na meni jednom stoje, kažu. Doći će čuveni gost, lovit će magluč, po šumarcima stvorit će se kućom sudariti, mora da bude kao iz bajke. Evo tebi ogledalo, češće je smeh u njemu, lice ti je poduprto železnom tugom. Majstori, majstori, da ste to učinili? To nije moja kuća, to moj gost nije. To više nisam ja! Ne vidiš, prijatelj, šta? Šta? Škola učini od čoveka. Šta? Ajde. Mogu je lepo da bude majstor. Ajde, polaz. Kad toliko voli. Ajde, sam polaz. Nego to nije fino. Ajde. Ti će da pocrkate, bre! Da pocrkate, si! Da pocrkate! Nastavnici, intelektualci, turim vas. Ma ne deli se tako. Ah.
ti ode, Keo? Ode s tobe. Hajde. Ko zna zašto je to dobro, a? Hajde svako dobro. Hajde, zdravo s tobe. Zdravo. Idemo iz početka.